Dobro jutro, Lazare, tebi, dobro jutro i svim gledocima televizije Most iz studija u Gračanici. Još je svega 6 dana ostalo do velikog srpskog praznika Svetog Save i u Gračanici, u svim školama i kao i u ostalom svuda u našoj zemlji u toku su pripreme. Eto, pored toga što danas počinje Svetosavska nedelja, još jedna novina u okviru obeležavanja Svetog Save, nakon nekoliko godina, ponovo se u Gračanici organizuje Svetosavski bal. To će biti tema o kojoj ću razgovarati sa svojim gostom. U pitanju je Ljubomir Maksimović. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Vi ste potpredsednik organizacionog odbora Svetosavskog bala. Kao što rekoh, već posle nekoliko godina u Gračanici se ponovo organizuje Svetosavski bal. Posle koliko je to godina i na koji način će ovaj bal biti organizovan? Jeste, posle 6 godina uz dozvolu školske uprave Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, mi inicijatori na čelu sa gospodinom Duškom Maksimovićem, koji je samostalni savjetnik u odeljenju Ministarstva prosvete, 29. decembra smo održali sastanak sa aktivom direktora osnovnih i srednjih škola, gde smo doneli odluku da ove godine, tačnije 26. januara 2016. godine, organizujemo Svetosavski bal, da pokrenemo tu tradiciju koja je ostala, bila je uvek tradicionalna, ali splet okolnosti su došli do toga da stane, da se tako Kojih izrazi. okolnosti, zbog čega neko Po vreme? okolnosti, verovatno, koliko mi je poznato, to je finansijske prirode, malo nerazumevanje i tako, ali nećemo o tome sada. Važno da pokrenemo, da ipak se skupe prosvetni radnici. Ovaj Svetosavski bal je upravo za učitelje, nastavnike, prosvetne radnike, to jest profesore, administrativnog i tehničkog osoblja osnovnih i srednjih škola na teritoriji centralnog Kosmeta. Ovde deluje i radi 1350 nastavnika i ostalog osoblja koji rade u školama i bal je jedna vrsta druženja kolega, jer imamo kolege gde se ne poznaju i upravo je to jedna velika satisfakcija da ćemo se okupiti na jednom mestu u utorak od 19 časova pa do kasnih jutarnjih časova i da se družimo uz A gde će druženje. bal biti održan? Bali će biti održan u restoranu Hrana u Lapljem selu. I ja pozivam i ovom prilikom je zahvalim televiziji MOS, studiju Radio Gračanici, apelujem na kolega da koji se nisu još prijavili da u to učine do sutrašnjeg dana i da to završimo jednim divnim, jer Sveti Sava je jedan veliki praznik za škole cele Srbije, Republike Srpske, pa i u dijaspori gde rade i deluju naše škole. A da li se prisustvo na balu, odnosno učešće, plaća? Učešće na balu se plaća. Mi smo, iskreno ću vam reći, kao potpredsednik organizacionog odbora, mi smo obišli 5 restorana, tako da je najbolju ponudu dao restoran Hrana u Lapljem selu i to je 13 evra, to je 12 evra se plaća plus 1 evro za muziku i to su najbolji uslovi, je tako. Na balu će biti jedna novina, organizacioni odbor je doneo odluku i aktiv direktora se složio da na balu budemo i da bude pored druženja, pa i poneko piće da se popije, bude i takmičarskog karaktera. Koja će takmičenja biti Tu organizovana? su tri kategorije, tako je odlučio i organizacijni odbor. Prva je najlepša haljina, znači koleginice iz osnovnih srednjih škola su u obavezi da tog dana budu najlepše obučene, da će tročlani žiri odabrati najlepšu haljinu. Isti žiri odlučuje i za najlepši plesni par iz škole. Ali jednu napomenu, osnovne i srednje škole mogu da prijave samo po jednog takmičara, to je plesni par, jedan plesni par, najbolju haljinu može samo iz jedne škole, jedna ne može dve, znači mora da se odredi taj, to već moraju unapre škole, osnovne i srednje, da odrede dan pre nego što dođu, to je uveče Svoje pre takmičare, odnosno takmičare predstavnike koji će se takmičiti. koji se takmiče. I najlepši, i od ovog trećeg takmičarskog dela, pevač, kolega, ovo već muškog dela, uz bend koji će pratiti bal, koji će svirati te večeri, on će odabrati najboljeg etno pevača. Vi radite u osnovnoj školi Kralj Milutin. Da li je ova škola već odabrala ko će pevati za nju?
Pa, odnosno, koliko sam informisan, da ima tu dosta mojih kolega i koleginica koje će se javiti, još su nedoumici. Za sada imamo najveće interesovanje oko najlepše haljine, koliko su me koleginice obavestile. Ali eto, na odmet je da će se pojaviti kolega. Članovi organizacijnog odbora ne mogu da budu članovi žirija. Mi smo od toga malo udaljeni, jer tako je odluka. Tročlani žiri, bit će teško, ali nekao dobro. Ja, meni se ovo sviđa što smo mi uveli, a koleginice molim da te večeri budu najlepše obučene u tim najlepšim haljinama. Nadamo se da će tako biti, verujem da ženama to nije nikako teško. Nije, pa da, normalno, tačno. Ja se zahvaljujem na ovom gostovanju. Hvala. Toliko iz studija Radio Gračanice, želim vam prijetan dan.